Ne prođe dan da mi ljudi koji me poznaju ne kažu da dobro miriše. Here are some tips and tricks. Svi znate Veru sa TikToka, ona koja seče euro krem. Jednom videu je rekla kako koristi razblaženi omekšivač svaki put pre nego što izađe iz kuće. Pola ove bočice omekšivač, pola je voda. Naprskam se svaki put svuda po odeći. Naročito obratim pažnju da stavim tu i na kapu kad me neko priđe da me zagrli da osveti. Broj komplimenata, ne razumete. Bukvalno ne razumete. Ovo je moj omiljeni roll-on iz DM-a. Pitanje je ovaj roll-on od kog se ne oznojim, nema šans. Ako se oznojim, miriše na leto i na lubenicu. Mua! Najbolji savjet za kraj jeste da u tankom sloju stavite vazelin na sva mesta na koje inače stavljate parfem. I onda nanesete parfem. Trajeće vam ceo dan i zahvalite mi se kasnije. Ćao svima, ja sam Lazar, na ovom profilu pričamo o nezi kože. Kako sam od ovog ovde, došao do ovog ovde stanja kože. Za početak, najveća greška koju sam pravio jeste da sam koristio previše anti-akne proizvoda. Gel za umivanje protiv akni, krema protiv akni, krema za isušivanje protiv akni. Meni je to dovelo kožu do nenormalnog isušenja. Zbog čega sam doslovno došao do toga da sam čak imao bore na čelu. I onda sam sveo rutinu na minimum minimuma. Prao sam lice gelom za umivanje koji je vrlo blag, stavljao sam hidratantnu kremu i tokom dana sam stavljao SPF. Još jedna stvar, prao sam lice previše često. Prao sam lice čak do 3 puta dnevno. Jer sam mislio da što više perem lice da ću tako skinuti svu masnoću. Međutim, na taj način izazvao sam potpuno suprotan efekt. Lice mi se još više mastilo da bi nadoknadilo izgubljenu vlagu. Em je bilo masno, em je bilo unutra supa kao. Ako želiš da znaš na koji način pravilno da neguješ svoju kožu, zaprati ime, ima mnogo, mnogo sadržaja za tebe. Ćao svima, ja sam Lazar i na ovom profilu pričamo o nezi koži. Ćao, ja sam Lazar. Ja sam Sofija. I mi smo blizanci. U odeljenju smo bili poznati po tome što uvek imamo žvake. Uvek, apsolutno uvek, mi smo bili izvor žvaka u odeljenju. Sofija i ja imamo tajni jezik. Ova slova za gluvoneme. Na osnovu toga smo pravili red. E sad, zato pošto su nam svi tražili svaki put kada treba da damo jedno drugo, Sofija pokaže kako smo tražili žvake. A ovo je slovo ž i kao ž žvake. E, ali bilo i ovo. Da. I onda ja samo dođem Sofiji, pokažemo i ono izvuče iz džepa. Krišom, ljudi, krišom. Stisni plus.